Il y a des instances boys. Il y a les deux, s'il vous plaît, c'est là. Ajkulice! Idemo podrška! Ša, ja tebe već vidim tu. Dobro, vidjet ćeš. Čekajte, dajim pare! Ajde ovamo! Evo se ljudi, pičku da biće! Jašto smite! E, ajmo si, jašto mi drago, žava! Što ti ovo lepo! Ja, kumice! Ja! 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 Luka smo ekipa, jedna! Ej, hoće, ovi drugo je pare! Koji drugo je pare? Ej, jesu na pijenu, ovdje da pozdravim! Ej, ima nekih ovdje, kako se kaže, oni... Bande, kaže, šalbande! Ne, ovi što ne pripadaju ovdje, šta će ovdje? Da li ste ljubomarni na podršku? Evo, ovi koverti ste dobili, idemo na pijenu! Bojana! Bojana! Ja, tiho! Pozdrav veliki za Lady Tamaru, Ivana, Jelenu, Munju, Slađu Boškoviću, Uroša Rajatića, Jovanu Samu Martelju, Bebicu Teodoru, Darijana Samira. Sve vas volimo do pobjede! Ima i za ovu Stefan i Nemanju Gačića. I Kačarendu, nemoj zaboraviš. Ali za Božo neki pozdrav. Munje, Uroš Gačić. Ne znam šta. Kako dobro. A poseban pozdrav za Božu Jonesa. Ja prste! Ja prste se da mi se! Ima nešto da se nabode! Ima prste na čoče! Ima prste na prste! Prste! Koj, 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 Znači, amatora je dosta. Za sljedeći brak. Za čvarci. Šta piše? Ja sam se za čvarci. Ja sam uvedela, izvini. Čvarci! Kako su originalni? Milice! Ovo je Marija Malija. Bojana, Bojana, gledaj. Lepke. Opa, veridba! Uvijek mi pare. Prelepo. Eza, Milica. Prelepo, ovo je baš dobro. Ko još? Igra čvarci, jebo ti ispali čvarci, ljudi. Munja, Uroš G. Ove, kako su dobre. Jaaa, Anđela, hvala. Da, hvala na Njemačkom piše. Na, to ono sam. Vidi, da, volim te. Jel ima neki uljez u ovoj grupi ovdje? Jel primećuje neko uljeza? Šta će uljezi ovdje? Čujemo previše. Ta pitana pesma, uljez, uljez. Šta će uljezi ovdje? Ako ima nešto da se nabode, ko je pevo juče? Zovite me ako ne radim za Gabe kao podršku. Ja, ja, živilo niče. Samo ako ima nešto za jelo. Ja, čvarci, ja. Ajko, nevrk. Ja, nema odgleda. Prelepo. Pozdrav za LGBT populaciju. Ako je Comaro Marki? Pozdrav za Čmarki. Kako znaju da nosim 39 broj? Vidi, sad je deljenje sad ovoga. Pandice, pozdravite pandice. Vidi šta su vam napisali, srećna druga mesečnica našim dragim devojkama. Pa stoga cveće i drnač, pandice. Bravo.
Bravo, pandice. Kako ludilo je, evo. Reci. Vidi. Šta ti Pa detoks nema, nije bilo loše. Ni za slatko. Slike imaju dve. Evo iz druge strane. Ja bih izvela, ali ne mogu svi. Dođi, šta? Tamo ne. Stavi ovu laku. Stavi ovu laku u ovu tamo. Da, bre, bolest. Treba još da vidimo ko duguje pare. Pošto sam doktor Jelitija. Vadite pare, ajmo. Od sada zovite i doktor, inspektor Pavlović, slobodno. Joj, vidi Bojana, vidi ko više. Mala bebo, megalodon. Megalodon i beba. Znači, baš ovaj... To možemo i za neke druge. Za druge neke potrebe, male kurčiće da guramo. Ali ovo je... Kad već ne možemo tamo gde hoćemo. Gde da vidim koliko je otvor? Da ću ti da guraš. Pa ne može meni, može, može, Božu može da stane. Zato što je Ivan upušio... O Božu može. Ja vidi! Čekaj, pregledaj što imaš, nemoj siljanka. Mutni od Dunava. A ova je ovde jača. Jo, vidi što je slatka. Pa preslatko je. Ma ja! A ne, tako mi delo. A ne, ovo je za make-up. Svara si bolesnik. Kako se oskira? Dobili ste baby song. Dobili ste ovo što Lakić reklamira, jebote. Moguće da su poslali Bojan. Poslali Bojan. Da vidim prstavljamo.